Čuli smo danas od predsednika države koji je saopštio mere koje će biti sprovedene posle masovnih ubistava u školi u Beogradu i u selima kod Mladenovca. Čuli smo takođe popodne i zajednički stav opozicije koja poziva pre svega na odgovornost vlasti i na prestanak promocije nasilja u medijima. Može li ovo jedinstvo u šoku, tugi i osudi, teških zločina, da se pretvori i u jedinstvo o stavovima, u stavovima o tome šta treba sistemski učiniti da se sama mogućnost dešavanja ovakvih zločina svede bar na najmanju moguću meru. O tome razgovaram sa predsjednikom Stranke slobode i pravde Draganom Đilasom. Večeras sam nekako dobro večer, gospodin Đilas, hvala. Dobro večer. Evo, čuli smo nešto ranije u emisiji i stav vlasti i stav opozicije. Da li što se opozicije tiče to, ili ćete vi, kao vaša stranka, kao uticajna u opozicijnom korpusu, nešto i na nivou svoje stranke činiti dalje? Hoće li to biti neki predlozi koji bi bili prihvatljivi po vama i drugim političkim opcijama, kako u parlamentu, tako i inače? Pre svega želim da izjavim saučešće svim porodicama, svih stradalih, deci, ovih mladih ljudi, u ova dva strašna događaja koja su se desila u samo 48 sati, kao što svi znamo. Iskreno da vam kažem, smatrao sam da je najprimerenije ćutati dok ovo sve traje posle onog prvog zločina, pa se desio ovaj drugi, a vaš urednik, gospodin Georgijev, insistirao da dođem i da večeras ovde govorim. Ja ću pokušati da dam neke predloge, neke mere za koje verujemo da bi možda mogli da doprinesu onome o čemu ste vi na početku govorili. Znate, u četvrtak je ovaj grad prekrila jedna strašna tišina. Ja mislim da je Beograd bio najtiši tog dana od kad ja pamtim, a imam 56 godina. Jedna teška ona tišina, šokirani time što se desilo deci u ovoj osnovnoj školi. Ja mislim da je u sredu svakom čoveku u Srbiji umro jedan deo njega kad je video i kad je čuo za one informacije sve te. I onda ni to nije bilo dovoljno da se pojavilo i ovo. Ovo je još jedna. Da imamo već 8 ubijenih i više teško ranjenih. Nadamo se će preživjeti, ali ko to u ovom trenutku zna. Mislim da političari nije trebalo previše da pričaju o ovim danima, bez obzira da li bili na funkciji ili ne. Jer su te reči samo izazivale dodatne reakcije. Mislim da nije tačna izjava premijerke da sistem nije zakazao. Mislim da to može da se kaže samo ako sistem ne postoji, a blizu smo toga, ali možda već ga i zaista i nemamo. Zakazao je potpuno. Zakazao je na tome što jedno deteto od 12 godina dozvoljeno da ide u streljanu, bez obzira kakav bi otac koji ga vodi. Znate, da imamo sistem, ne bi mogao da uđe. Da imamo sistem, ovaj drugi mlad čovek ne bi mogao da ima svo to oružje koje ima u svom stanu, u kući. Da imamo sistem, ne bi mogli godinama pojedini mediji da promovišu govor mržnje, nasilje, te realitije u kome se najstrašnije stvari dešavaju. U kome dolazi i svaki dan se na televiziji čovek koji je pucao dečku u glavu ispred kafića beogradskog pre 10 godina i za to odležao kaznu. Kristijan Golubović. Znate, ovaj momak koji je ovo uradio, ovu strašnu stvar u Mladenovcu, on ima taj klip gde govori ja sam mali Kristija. To je uticaj svih tih medija, to je nešto što je strašno. E sad, da pomenemo, saopštio je predsednik šta će biti mere, upravo prve dve stvari koje ste nabrojali, čini se da se te mere odnose upravo na to. Da li će oni dati efekt od naoružanja do... Ja mislim da ono što su danas rekli kolege... Od naoružanja do streljana. Ba svaka mera će dati neki verovatno mali efekt, ali nije suština samo povećavanju kazni, nije suština, naravno treba izvršiti kontrolu ljudi koji imaju oružje i zato što sigurno mnogi od njih, kao što vidimo, mnogo ljudi koji imaju bez dozvola oružje, ovo oružje nemoguće imati bez dozvola. Drugi smo u svetu, a predsednik ne bi razoružavanje. Nije to suština, znate, suština je kako smo došli do ovog. Znači, da bismo napravili neki korak napred, da bi promenili, ma kako smo došli do ovoga, kako naša deca, sva deca znaju ko je taj Maraš lik iz te serije, koga opet tumači jedan od glumaca koga svi malte ne vole u ovoj zemlji pa se dobija neka pozitivna konotacija. Znači, ne može to. Deca gledaju kriminalce kako
žive, voze besne automobile, kako su veliki mangupi, kako im niko ništa ne može, onda se poistovećuju sa njim. Znači, zato se traži ukidanje tih realitija, svega toga, i mora da snose odgovornost i oni koji nisu sprečili da se to emituje, oni koji su to emitovali. Ne možete na državnom servisu, na javnom servisu da puštate takvu seriju koja po ljudima kažu da je to promocija kriminala. Ne možete to da radite. Da bi odavde mi danas nešto uradili, treba pre svega stručni ljudi da daju predloge rešenja. Znači, neko ko se razume u to. Znači, opozicija danas dala jedan predlog se tiče prestanka promocije nasilja u ovom društvu. To je jedan. To nema veze s politikom. Nismo mi tražili da te televizije sutra izgube frekvenciju, da se menja REM zbog toga što nema nas na tim televizijama, što one promovišu SNS, vlast. Ne, tražili smo zbog nasilja, što to nasilje pogađa sve. Ja mislim da velika većina ljudi u Srbiji ima taj stav da to mora da stane. Ja mislim da je mnogo važno da uz to odmah donesemo još jednu kratkoročnu meru. Mi moramo, ljudi se osjećaju nesigurno, nestabilno. Znači, pred ove izbore Aleksandar Vučić išao sa sloganom mir i stabilnost. Mi danas nemamo mir. Nemamo ni rat, naravno, ali nemamo mir. Mi danas nemamo stabilnost, nemamo sigurnost. Roditelji treba da šalju decu u školu. Osjećaju se nesigurno, da se nešto opet ne desi ovako. Vidite, danas da jedan učenik, juče, danas u Nišu, nožem, ubo drugog. Znači, dajte da napravimo jednu, da ispred svake škole, do kraja školske godine 45 dana, ispred svake škole da imamo dva policajca, ne jednog, dva policajca. Dva policajca. Da se ljudi osjećaju sigurnije. Ako nema dovoljno, uzmite sve iz kancelarija, uzmite deo saobraćajne policije, pa važnije je sada stoje pred školom nego da kažnjavaju ko nije vezao pojas. Pozovite policajce koji su otišli u penziju sa 50 godina zbog beneficiranog staža. Najavljeno je danas zapošljavanje novih. Dajte, promenit ćemo. Pa dobro, dok zaposlimo, ljudi znaju, oni su obučeni. Da. Oni su imaju 50 nešto godina, znaju sve. Dajte, treba da se menja zakon, daj da ga promenimo zajedno u sledećih 7 dana, da se ti ljudi vrati. Hoćete li vi podržati primjer, pošto od ove mere koje najavljuje vlast, danas više tu stvari treba da prođe kroz Skupštinu vezano za pravosuđe, pooštravanje kazni, menjanje nekih zakona. Hoćete li vi to podržati? Rekli ste malo pre, svake mere daće neki rezultat. Znate, gospodine Dimitrijeviću, mi se dalje bavimo posledicama, ne bavimo se uzrokom. U ovoj zemlji je nasilj ogromno, u ovoj zemlji je urušen sistem, u ovoj zemlji su na glavna mesta u policiji dolazili ljudi koji nikakve kvalifikacije za to nemaju, poput Nebojše Stefanovića, Dijane Hrkalović, poput Vulina, Gašića. Znači, jednostavno, svi znaju da su veliki broj profesionalaca je sklonjen sa tih mesta. Policajci koji su se najviše bavili borbom protiv kriminala, droge, Šarića i oca Amsterdama su svi završili kao vatrogasci. Oni ljudi znaju taj posao. Znači, mi smo u zemlju koje jedan Aleksandar Stanković, koga zovu Sale Mutavi, zvali su ga, je izbjegao 5 godina tu kaznu zatvora, ogromnu kaznu također od 5 godina. Tad mu je bilo moguće onda puca u streljani, u vojnoj streljani. A onda je došao ovaj drugi Belivuk koji je napravio svoj klan, koji je upravljao sa Partizanovog stadiona. Vi vidite vezu koja postoji, jasna. Na kraju kraja pišu svetski mediji, nažalost, o Srbiji na taj način. Imate tužilaštvo koje ne procesuira zločince, ali zato procesuira Aleksandra Obradovića koje prijavi šta se dešava u Krušiku, gde danas imamo situaciju, taj Krušik je u štrajku svaki 7 dana. Mi imamo sistem, mi nemamo sistem. Da li mi ne shvatamo kad se desi tako nešto, mi ne shvatamo šta znači kad u Beogradu se otkrije da dete od 8 godina, devojčica, otac je drži u kupatilu u kadi. Pa kako niko nije primetio da nije krenula u školu? Ja u svakom svom gostovanju, obično na vašoj televiziji N1, gde imam priliku, ponekad me pozove nacionalna televizija ili redko, ja uvijek govorim, ljudi, imamo strašnu agresiju u društvu. Ona kreće sa svih strana, iz ovih medija, kreće iz parlamenta, kako se političari ponašaju. Morate da promenite način, ljudi, kako govorite. To se na kraju prenese na tu decu, a ta deca, znate, ona onda reaguje u skladu sa svojim godinama. Mi moramo kao dugoročnu meru, ne političari da predlažemo, pitajte šta ćemo da podržimo. Znači, treba da pozovemo psihologe, psihijatre, nastavnik, da napravimo strategiju za borbu protiv vršnjačkog nasilja. Da se tom decom neko radi. Mi upadamo sad u opasnost što neka deca lajkuju neke stvari. U Obrenovcu prave kao iz telefona da puca i sad mi vidimo 2, 3, 4 dece koji u tome učestvuju. Većina dece ne učestvuje. Jedan mali sa rancem na leđima izlazi iz učionice. Ta deca su dobra deca.
Neko mora da im se posveti još više, a da sa ovima koji prave probleme da li radi da imamo dovoljno kadrova za to. Gošće jučerašnjeg centra za prava deteta kažete kako imamo, ali za njih ne postoje, do sada nisu postala radna mesta u nekom državnom sistemu. Kako potrebno ne postoje radna mesta, ljudi? Osnivati na... Pa ne postoje zato što trošimo novac. Mm-hmm. Evo, možemo da ustanemo sutra od nacionalnog stadiona 700 miliona i da uložimo, ne da 900 dece, treba 900 dece da bude u školi da bi bio jedan psiholog. Da. Kako? Pa dajte da neko kaže stručno koliko treba psihologa jednu školu. Znači ti mora da rade s tom decom koja vrše nasilje. Naravno i s onima koji su žrtve nasilja, da ih vrate. Da dolaze roditelji na te terapije, ne samo ta deca. Ne samo da guramo više glavu u pesak. Ljudi koji ovo slušaju, neki će se složiti, neki neće, ali kad god pomenete personalna rešenja koja su loša, malo prije i tako dalje, odluke državnog vrha šta će da radi ili ne, uvek će vam neko spočitati, a to je politika. To je politika. Kako doći do jedinstva, na primjer, da se nešto odluči i donese sa vladajućom većinom, ako vi, na primjer, kažete, a što ste postavili ovog nestručnog, što ali, onog... Ali znate šta? Ovdje je sve politika. Jeste. Ovdje je sve politika. Složit ćemo se, da. Politika ako dođe neko koji ima kupljenu diplomu, nema nikakvu školu, da vodi ministarstvo policije. Nije politika zato što posle imate na sudu drugu osobu policije koja optužuje prvu osobu policije da je povezana s ovim kriminalcima koji su najstrašnije stvari radili. Znači, nije to politika, ljudi, to su činjenice. To je činjenica. Pa, svi znamo da Vulin nije za tu poziciju bio, se šeta onim uniformama, mislim, na šta ono liči. Znači, ministar policije ne sme da se bavi donošenjem odluka, on nije školovan za to, to je direktor policije koga nemamo već skoro 2 godine. Nije to politika, ljudi, to su činjenice. Naravno, da ako neko apeluje da razgovaram, ako je neko pretrpeo štetu što je išao da razgovara pre godinu nešto dana, setite se, moram da vas podsjetim, jeste jedan zahtev bio ponavljanje izbora u Beogradu, a drugi je bio smanjenje tenzija u ovom društvu, borba protiv agresije, to sam tražio od Aleksandra Vučića. Jeste išta od toga dobili? Pa nismo, vidite gde smo danas došli. Vidim. Znači, i onda na kraju se ovo desi. Pa govorimo da kada će ljudi početi da pucaju. Nažalost, počeli su. Pucaju deca, pucaju mladi ljudi. Znači, strašne stvari se dešavaju. Znači, daj sada da pokušamo da se političari malo sklone. E vi u vaše emisije zovete što više ljude iz struke, pa da vršite pritisak na one koji donose odluku, da te odluke treba donesu. Nemojte da pravite rešenje u 24 sata kad se nešto desi. Dajte da konsultujemo ljude. Od tih dela ih odgovara jedino strah da će snositi posljedice. Ajde pokušamo prvo s ovim najmlađima da objasnimo šta su vrednosti, a šta nisu vrednosti. Dajte da, znate, kad mi predložimo da broj djece u razredu bude 20, onda ljudi to pređu preko toga. A kad ih ima 20 umjesto 33, onda taj nastavnik može se posvetiti tom detetu. To je sve povezano. Prosvetari bi što pričali, zavisno od sredine. Upravo sam to htio da vas pitam. Koliko je tu bitna lokalna sredina, nivo grada, nivo opština, pogotovo u radu sa školama, različitim aspektima, jer nisu sve škole iste, nisu sve sredine iste. Koliko su bitni ljudi ili neke institucije na lokalnom nivou koji se dobro poznaju i rade sa konkretnim slučajevima? Kako, ja mislim, ljudi iz te sredine. Ja mislim da naše obrazovanje danas postoji samo zahvaljujući tim učiteljicama, učiteljima i nastavnicima. Koji, i oni su žrtve vrlo često nasilja od dece. Videli smo te scene. Da, da. Ali oni su posvećeni toj deci i s njima provode više vremena vrlo često nego roditelji. Oni moraju da budu mnogo bolje plaćeni za svoj posao, moraju da budu da rade sa manje dece, moraju da mogu više da se posvete deci. Lokalne samouprave, država su tu da omoguće uslove za tako nešto. Znate, direktori škola ne mogu da se postavljaju zato što su članovi stranke. Ja sam bio gradonačelnik ovog grada. Direktor škole se postavlja tako što kolektiv glasa i kaže koga želi. A onda predstavnici u savetu i roditelji i lokalne samouprave to potvrde. Ne možete namećete nekog koji ima 32-3 godine i koga neće kolektiv, koji nema iskustva da on vodi tu školu. Znači, to su strašne stvari. Ali ne samo, suština je da prestanemo da žmurimo pred problemima. Ja sam pričao o tom. U školi koji idu moja deca, isto na Vračaru. Jedan dečak zapalio kosu drugom. Drugi je donao nož. Treći je ubacio dete u kontejner. To je signal za alarm. Ljudi, za alarm. Nismo prepoznali. Ja ne govorim sa vlasti opozicija. Mnogo se trudim da ovo gostovanje ne bude političko, nego da bude sa nekom idejom šta može da se uradi. Nismo prepoznali to.
Bežali smo od problema. Mislili smo za sve to što vidimo oko nas, nas neće dohvatiti ako se malo sklonimo. Napravljen je sistem poslušništva. Svi samo klimaju glavom na ono što kaže prvi čovjek države. To se samo spušta dole. Potrebni su vam ljudi koji će iznositi svoje mišljenje. I onda kroz to mišljenje da saslušate pa da nešto i promenite. Znate, ja sam i u vreme korone predlagao mere pa sam završio kao čovjek koji hoće da pobije stotine hiljada penzionera. Prošlo je to. Moramo da razgovaram. Evo, ja ću da apelujem, evo, najde apelujem na opoziciju, da ne bude samo na vlast. Da. U parlamentu, kad vas vređaju, kad vas nazivaju najstrašnijim imenima, a vi njima svaku rečenicu i svaki govor počnete sa gospodine ili gospođo, poslanič ili poslanica i prezimen. Nemojte da budemo isti. Dajte da mi damo naš doprinos svemu tome. I argumentovano kritikujte. Nije sporno. Znači, naravno da je kritika sastavni deo nečega. Znači, ali nemojte da ulazimo u to. Ja mislim da ovih dana treba se bavimo samo time. Mi gledamo kako vlada Srbije sada donosi promenu zakona o izgradnji kojim se ukida konverzija na zemljište. Za kraj samo... A zaista sad vreme da se tim stvarima bavim. Da, pošto smatrate da nije vreme i to kako s obzirom na sve što ste između ostalog opisali sada do jedinstva oko makar ovako suštinski. Mislim pitanja. Da je predlog kolega iz parlamenta, ja vi znate da nisam poslanik, da se održi sednica parlamenta da pričamo o bezbednosti u Srbiji, da vidimo šta može da se promeni, da vidimo kakva je situacija, svesni smo kakva je, ali da vidimo nekih stručnih ljudi, sve to, da dobijemo neke predloge mera koji će napraviti ljudi koji su školovani za to. Znate, ja kad kažem dva policajca ispred škole, velika je razlika da li će biti dva policajca ili dva čoveka koji nisu prošli školovanje. Oni znaju kako da reaguju u toj situaciji. Drugo, to su deca, oni kad vide nekog uniformi, oni ipak, znate, kao ono, juče mi, sam danas mi kaže na moj prijatelj, baš pored ove škole da se ovo desio. Stoje policajci, onda deca puše te neke elektronske neke cigarete, onda kad pozove pored njih, oni isklone, jer pred njima to neće da rade. Hajmo da razgovaramo s njim, objasnimo zašto je to loše. A da ovo bude samo da bi se svi osjećali sigurnije, da bi ta deca se osjećala bezbednije. Verujem da na tim stvarima mora se napravi jedinstvo u ovom društvu. I ja ću se svoje strane činiti i moja stranka, sve da to bude tako, stranka koju ja vodim. E sad, da li ćemo, kao i uvijek, biti odbijeni od strane vlasti, da li ćemo biti optuženi za političko lešinarenje i neke besmislene stvari, ne znam. Volio bih da u ponedeljak ljudi dođu u ovu šetnju. Nije to opozicioni protest, malo se pogrešno pojavilo u medijima. Dobro, najavljeno je za... To je poziv protiv nasilja, protiv nasilja. I da se zaista pijetet jedan pokaže prema svemu što se desilo. Da pokažemo da tu bar možemo da se ujedini. Hvala mnogo što ste govorili za dnevnik. O ulozi države i potezima kojima bi se vratila bezbednost među sve građane, za dnevnik je govorio Dragan Đilas, predsjednik stranke Slobode i pravde.